Ajde, naš čovjek isto jako dugo na privremenom radu u inostranstvu. Ode u javnu kuću i kaže, molim vas jedno pušenje. Kaže, znate šta gospodine, imate od 50 do 500 evra. Kaže, 500 evra imam ja par. Odjednom, pet riba oko njega. Pa ga baci u kupatilo. Pa ga baci u saunu. Pa ga baci na masažu. Pa ga pomože na krevet. Pa mu podignu kiču. Pa pomožu kiču slago. Pa pomožu punitom. Pa stane jagodu na vrh. A on razgrne onih pet riba. Kaže, neka ja ću.